Celog dana će biti program na Bini, od 12 sati je zvanično otvaranje same Vurdijade, bit će defile Dom kulture i Radio Smotru folklora. Oko 15 časova očekujemo promociju grada Leskovca, turističke organizacije grada Leskovca, koja će imati roštilj na svom štandu, to će biti jedna pljeskavica od 30 kg ili će biti neka alternativa za to kako su oni najavili, i već negde oko 16-17 časova očekujemo proglašenje pobednika. Svi neka dođu na vreme, neka se parkiraju što dalje od Vurdijade, bit će tu ljudi koji će usmeravati saobraćaj.